sa Sandrom. Zdravo, ja sam Sandra. Hajde da pevamo zajedno. Evo jedne pesme koja je meni mnogo draga, jer sam se svake nedelje na kraju časa opraštala sa njom od mojih đaka i njihovih roditelja, da bismo se ponovo videli sledeće nedelje, a tako i sa vama. Znači, vi je znate, jedan njen delić, a sada ćete je čuti ucelo. Naše vreme za muziku gotovo je, pošaljimo gitaru na spavanje, dajmo jedno drugom poljupce, vidimo se sledeće nedelje. Još malo porastite, lepo se družite, vesele pesmice pevajte, doviđenja bubice iz moje ulice, vidimo se sledeće nedelje, vidimo se sledeće nedelje. Neki moji mališani bi se čak i rasplakali na kraju časa kada bi čuli ovu pesmu. Toliko su želeli da ostanu sa mnom i sa muzikom na našim časovima. A vi, kako vam se dopada ova pesma i kakve emocije budi u vama? Pišite mi o tome dole u komentaru. I naravno, klik na dugme sviđa mi se i klik na dugme subscribe ili prijavi se da biste postali članovi moje muzičke družine. A do tada, evo ga još jednom, delić pesme. Vidimo se sledeće nedelje. Ćao, bubice. Ćao. I naravno, klik na sviđa vam. Šta?